Hvala što ste sa nama. Igor Mitrović iz Adra Srbije je tu i koliko je onih ljudi koji traže ili očekuju našu pomoć? Hvala Jovana na pozivu. Od nekoliko stotina do nekoliko hiljada i bit će ih sve više, bojim se, zbog cele situacije. Ono što je sada uočeni problem, to je da zbog sistema koji je preopterećen zdravstvene zaštite, sve manji broj ljudi koji ima hronične probleme ili kompleksna stanja može uopšte da nađe pomoć, s obzirom da je sve fokusirano na intervenciju za bolesnike koji su se inficirali od COVID-a. Beskućnici su dodatno ugroženi zato što mnogi nemaju lična dokumenta, nisu čak ni povezani sa sistemom zdravstvene zaštite, neki su prosto izgubili uopšte nadu da bilo gde i da odu mogu da im, može da im se pomogne, tako da neka vrsta izlaska ka njima je bila neophodna i odnedavno, zahvaljujući slovačkoj vladi, njihove agencije za međunarodnu saradnju, smo uspeli da jedne sjajne ljude, medicinare iskusne u terenskom radu okupimo i da odlazimo tamo gde su beskućnici kako bismo ih savjetovali, umirivali, a zatim upućivali na zdravstvene ustanove tamo gde je hitno, jer sad nije ni pametno baš upućivati, pokrivati troškove, a nekima od njih obezveđivati baš ova lična dokumenta kako bi mogli sami mnogo jeftinije da se leče. I to će biti problem i potreba sve veća. Pominjate taj korak koji možemo da napravimo ka njima. Kako u praksi treba da deluje bonton? Šta radimo sa stvarima koje su oprane, opeglane i dostojne čoveka? Možemo li da ih ponudimo tek tako ili postoji neki bonton iza to? Ono što biste sami rado uzeli od drugog, nudite i drugima. Nekada meni dođe, nekada možda i drugima dođe da one pretrpane ormare ispraznimo i tako prosto lifuremo negde, izbacimo i očekamo da će to nekom pomoći. Ako bismo mi uzeli to na tuđe mesto, onda bismo vratno i očekivali da drugi uzmu. Tako da bonton, ako na njega mislite, bi se na to svodio. Dajte ono što se može upotrebiti. Ako sad bonton širimo malo na šire, danas kad smo svi napeti, mislim da jedan lep pogled i ljubaznost na ulici strancu ili poznatom već može da napravi neki jezičak na vagi na drugu stranu pozitive i da se malo čovjek osnaže da zna nije sam, makar što neko postoji koji je odlučio da ga pogleda na lep način. Stvaramo iluziju o tome da nismo sami time što držimo telefone neprekidno i kad su nam već u ruci, predlog je da pošaljemo poruku bilo koje sadržine na 7300. Taj novac završava gde? Završava organizacijama koje direktno rade sa beskućnicima na terenu, ali i sa drugim koji su ugroženi, koji su prosto na ivici da budu zaboravljeni danas. Od beskućnika preko samohranih majki, preko dece bez roditelja, čak i onima koji se bave pomoći životinjama koji su napuštene. Da, o životinjama ćemo u nastavku, dolazi nam direktor veterine Beograd, gospodin Budimir Grubić. Do tada ćemo o ljudskim dušama. Smetnemo s uma da neko ko je u ovom trenutku u situaciji ili stanju beskućništva, važno je napraviti tu i leksičku razliku o tome da ne mora nužno da bude da će to biti sudbina nekoga za dug period života. Upravo, mi kad kažemo beskućnik, znači da smo ga fiksirali za tu poziciju i situaciju i rekli on je to, uvek je bio, zauvek će biti, a zapravo on je pred svega ljudsko biće koji je svojim greškama ili sistemom ili već čime došao dotle i kao što bismo hteli nama da neko pomogne kada smo u nekom jazu i u nekoj slepoj ulici, mislim da je najlepši mogući osjećaj kada uradite nešto da ne produbite tu situaciju, već da ga izvučete ka nečem što je humanije, plemenitije, ljudskije. Dobro je što ta slepa ulica nije samo metafora za naredno pitanje. Šlagvort je dobar. Slepom ulicom ili ulicom na kojoj se nazire neko svetlo na kraju može da vozi drumodom. To je autobus koji služi svrsi da se oni koji nemaju dom okupaju, poneguju, pojedu. Tako je. Osjeti se živima. Nemamo trenutno hranu, možda je bude bilo, ali ta neka higijenska usluga da se ljudi okupaju, što je vrlo važno preventivno u ovom periodu, ali da se osete malo ljudski, da se malo osnaže na taj način,
zatim da predaju stari veš koga mi peremo i donosimo drugi dan. Drumodom je spreman, sad zbog ove dodatne epidemiološke situacije on je obustavljen njegov rad zato što nije bezbedno u tim okolnostima raditi, ali osluškujemo uputstva i uskoro nadam se će biti malo mirnije da možemo da se vratimo i da krenemo i sa tim delom, osim ovog medicinskog dela koji je već na terenu. I šta kažu oni koji krov nad glavom nemaju? Šta je teže, COVID ili svakodnevnica? Pa, mislim da su oni malo osnaženiji, makoliko to zvučalo neobično, od nas, jer su već navikli na vanrednu životnu situaciju neprestano. Naravno, ovo doda čak i na tu njihovu situaciju dodatnu neizvesnost, kako ste čitali malo po iskustvu jednog od njih, nemaju priliku da zarade. Za vreme policijskog časa su čak morali da se sakrivaju tamo gde bi mi otišli kućama, oni su imali već neke, čak i u šahte su morali da ulaze, ali naravno to što su oni naviknuti ne znači da ne pate dodatno. Ta tiha patnja najgora, zapravo vi ih ne čujete jer su oni prestali da, čini mi se, da pričaju previše o tome, ali mala ljudska pažnja, malo kontinuirana, dakle ne samo jedan put uradimo i nestanemo, mislim da budi kod njih nadu i onda je opasno stati, zato što najgore razočarenje nakon te probuđene nade, onda se čovjek vjerojatno i digne ruke, a i vi ste me zaboravili. Tako da, ako kao pojedinci razmišljamo ili organizacije, preispitajmo se hoćemo li na duže staze da pomažemo tim ljudima, makar na neki svoj mali način, i da onda to i radimo. Jer, opet, zamislite kako bi se vi osjećali u toj situaciji. I solidarnost je pokazala veliku moć i ovim danima. I hoću da završim možda i s tim pozitivnim. Građani, organizacije, verske zajednice, poslovni partneri, međunarodne organizacije, kad se udruže na jedan zdrav način, naprave razliku. Hajde da završimo ovako. Ljudi čute iz velike sreće ili zbog velike nesreće. Ima li oni koji su na težak život dodali to da su na testu dobili pozitivan bilans kada je o koroni reč? Ima li zaraženih od korone među onima koji doma nemaju? Ima nekih koji su sumnjali da su zaraženi, oni su to prelažali, nisu srećom završili na najgori način. Da li ima među onima koji su još uvek na ulici, ne znamo, jer čak i to problem. Oni se ne odvaže da odu da se testiraju, već tu na nogama preleže šta god da imaju od simptoma. I prilike naša pomoć je tu da pokušamo da neku trijažu uradimo i da onda kažemo vi morate ići tamo i tamo, uputimo ih, pratimo ih, budemo s njima i taj neki celi krug zatvorimo. Za sad toga nije bilo, ali ima ljudi koji imaju sijaset drugih problema sa zdravljem. Tako da, ne osim korone, tako kako se kaže. I to je već dovoljno problematično. Da, mnogo, mnogo hvala. Ovo je tema koju držimo u fokusu dovoljno dugo, da se nadam da i dalje imate pažnju nad njom. Kakav je vaš utisak? Jesmo li dobrog srca? Jeste. Ona, hvala puno na stalnim pozivima. To zaista mnogo pomaže. Bez pomoći te vrste teško da bi možda svest porasla i verujem da u našem narodu postoji. To samo treba da se nekako konkretizuje i ovo je možda način. Baš tako. Solidarnost, empatija, to nisu tek neke reči. Hvala mnogo. Hvala vam. Igor Mitrović iz Adria Srbije bio je sa nama. Mi pravimo...